Pozdrav gameri, dobrodošli u još jednu epizodu Tekita, četvrtu, ja mislim da četvrtu. Samo da spavamo. Kao što vidite imamo krevet, nismo uzeli sa kreativa, nego sad ću vam pokazati. Čekajte samo minut. Ne tako, vidite približujemo ovu mapu, tako, sad je bolje. Kao što vidite imamo tamo nešto zeleno, da sam stavio, tamo je hrana, stoji nešto metara. Tamo sam našao i ovce i ovo. I onda sam napravio krevet. I tražio sam malo i našao sam ovo. To su mašine i evo ga onaj tank, vrlo teško se pravi. Znači trebam dijamant, zlato, iron, evo, i ovo lako. Ali, what the fuck, ali ovo je za naftu, ali mi nismo još našli naftu, ali mnogo se lako pravi, ovo se još lakše pravi. Vidite ovo, i onda idete ovo, i samo metal, i samo ovo da nađemo, a ovo najlakše. Znači, treba samo da nađemo naftu, zato sam ja i istraživao. Šta sam ono te... Da, ne to. Ovaj dijamanski chest, nemam pojma. Da, dole mi napišite u komentarima kako se pravi ove bušilice, jer ja kad pritisnem na njih ne pokazuje mi. I neke stvari kad tako pritisnem na njih ne pokazuje mi. Šta je ovo? Kako se pravi ovaj kabel? Ovo. Ovo je već teško. What the fuck si kao neki, nemam pojma šta je. Ajde da ne trošimo, evo 2 minuta smo već i gledali ovo sve. Niće nam. Tako sam malo smanjio zvuk. Mislim samo malo. Kao što vidite, ovo je soba koju smo pravili, ali ovo je soba koju smo pravili u trećoj epizodu, ali smo je završili. Mislim, u drugoj epizodi smo je pravili, evo ja sam uzeo malo drva, sam napravio rat i ne postavit ću još jednu. Ovo će soba da bude za mašine. Ovo je dole rudnik. Ova soba. Ovo je naša soba. Imamo lep pogled sa balkona. Evo, balkon. I možemo da gledamo onaj naš tamo vulkan, koji je bez veze. Nestali su oni kućici sa bagovima. Valjda sam vam rekao to u trećem epizodi. Izvinite što sam u ovoj epizodi više pričao. Sad će početi da kopamo, idemo sad da počnemo da kopamo rude. XP, da pokupim, to sam uveo. Da, napišite mi u komentarima zašto ovo neće da raste. Ne razumem. Ovo bi trebalo da raste sad perfektno. Ali sad ja ne razumem zašto ovo neće da raste. Premeštam ga stalno, ali ne razumem. Ups. Tako. Sad. Ja ću da opoziram dok idem do našeg starog mesta. I evo, vratili smo se. What the fuck? Malo mi bagalo. Ok. Da nema ništa. Dalje. Imamo i gore. Ja misli redstone. Nema veze. A da vidimo. To je nova ruda. Imamo ih dosta. Ovo se nalazi na 46. dubini. 5 ih imamo. Ne znamo šta se njih pravi. Stavimo to, stavimo
baš velika pećina. Prevelika. A nisam poneo mač. I to 2 skeletona. Nemam ni drva. Jaj. Ja ću da precizim pauzu dok stignem dole i odem sve potrebne stvari. I evo, stigli smo, izvinite što je ova epizoda bila dosadna, evo 6 minuta. Nadam sam da ćete uživati u ovih 4. Ovo što bago je nešto. Nestali mobovi. Opet ova roda. O, ma daj! O, mrzim ove mobove. Sad evo 7 minuta. Sad uživa to 3 minuta. Mislim, 1 minut sam sad opet upropastio. Gubio im ovi mobovi. Mrzim ih. Creeperu i sad, bum, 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 oni ste se, bum, to, sad je bolje. Evo 8 minuta imate, opa, 2 minuta. Sljedeći put verovatno nećemo da idemo u rudnik. Mislim, i sljedeća epizoda će biti kako skinuti tekit. Opet creeper koji uopšte nije pukao. Bežite, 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 bežite. Pogledaj svojim rukom. Beži. Beži, beži. Konačno. Gledam, moram štit. Umri, ajde brže. To, umrli su svi. Još 20 sekundi. Pa, nadam se da ste uživali u ovoj epizodi. Vidimo se u sljedećoj